Ovde na ovom rangu nekako mi se čini da se najviše čovek prosto naradi, ali zašto? Zato što ti postavljaš sjajnu i dobru bazu za jednog kvalitetnog lidera i da prosto možeš posle da praviš sebi dobar tim. Ti ukoliko nemaš ambicija da rasteš, hoćeš da ostaneš na ovom rangu, ne moraš ti sve ovo da me poslušaš, ako već tvoji klijenti kupuju i imaš ove bodove, to je tvoja stvar. Međutim, ako želiš da rasteš i preko 2500 bodova, želiš da gradiš tim, želiš svašta sa nama da ostvariš i sa kompanijom, da prihvatiš prosto sve mogućnosti koje ti se daju, onda bi već trebala ozbiljno onako da razmišljaš i o održavanju sastanaka sa tvojim članovima tima, makoliko taj tim bio mali, što kažu ja sam tim od jedan, može da ti bude dva, tri tvoje konsultanta koje su krenuli, možda imaš svojih, ne znam, 15 vernih klijenata, na primjer, do sada. Nije ni važno koliki je to broj. Ti možeš komatno sa njima da praviš neke grupice, Viber, Telegram, WhatsApp, Messenger, zavisi šta sa tebi tu prija. Možda su ti na Instagram stranici, pa možeš sad, znaš da sad imaš one četove na Instagramu, da možeš da je pozoveš u zajednicu. I u suštini možeš da planiraš da održavaš neke sastanke recimo sa njima, ne sad stalne, ti si ti nekom šef i nemoj da se postavljaš kao šef jer ćeš loše proći. Prosto da porazgovarate, da vidiš kakvi su njihovi planovi, trebali im negde neka pomoć, možda nešto nisu shvatili, možda su preskočili neke lekcije pa ćeš ti da ih vratiš, da ih usmeriš, ali veruj mi, što ti bolju komunikaciju imaš sa svojim ljudima i što ih bolje poznaješ, znači šta im treba. Možda ti ne možeš da im pomogneš, ali zato imaš mentora iznad i još mentora iznad šta god ili svoju grupu, podršku, pa će neko moći da im pomogne. U svakom slučaju, kad čovjek nešto ne zna i kad zapne, gotovo, on ili stagnira ili pada, a ti onda nemaš rast. Ako ti znaš šta njemu treba, ti ćeš da se obratiš kome treba za pomoć i to je to, pomažeš mu. A s druge strane, ako se sastaješ i sa svojim klijentima, ako si u nekoj grupi sa njima ili aktivan si kroz naše grupe sa svojim klijentima, opet znaš šta im treba, znaš šta im se sviđa, znaš na šta dobro reaguju i to što njima treba, to im i daš i onda imaš još bolju prodaju, još bolju kupovinu, tebi rastu bodovi, ti ne da si do kraja 2500, nego si ti već premašila rang, ti si već verovatno 2800, 2900, 3000 i grabiš ka biznis timu 5000. To sam htela da ti kažem, stvarno onako za biznis tim ovaj stepenik 1000 do 2500 onako i po proceduri smo mi nekako odredili da se dosta toga najviše treba znati, što od programa do svega, do nagradnog plana, do svačega, ali jednostavno ako ovo sada dobro uradiš i ovo uradiš kako treba, ti si gotov čovek u Siberijanu i stvarno što bi mi rekli nebo ti je granice. Dalje je samo stvar tvoje organizacije i koliko ćeš da imaš sluha za ljude ispod sebe. A zašto i ovi tvoji koji dolaze na tvoje mesto to moraju da znaju? Pa baš zbog duplikacije. Zamisli kada ti odeš rang iznad, a oni budu sad tu gde si ti, oni će sve ovo znati, nećeš se morati baš previše sa njima baviti, jel tako? Zašto? Zato što oni već postaju delimično dobri eksperti kao što ćeš sad postati ti. Ovde si možda već i ulaziš u brzi start, što bi ti ja svakako preporučila da si u četvrtom mesecu u Business Team 2500, molim te da pogledaš incentive programe, bit će ti to jasno tamo, mislim da si do sada to već videla. Zašto? Da bi zaslužila set naših boksova, vrednost je 25.000 dinara, ne propuštaj to nipošto. Sve koristi. Zato što će sve da se vidi na tebi. Šalim se, možeš ti da prodaš i da pokloniš, ali bar beauty box ostavi za sebe i relax box. A ostale kako hoćeš. Eto. Vidimo se u još jednom videu, samo da ti objasnim nešto za nagradni plan. I to je to otprilike za ovaj rang. Ostalo će biti neke dodatne finese. Ajde, ćao.